Nastavljamo sa pitanjima, mi smo se ovde malo ispričali, upućeni ste. Da, mislim da je sve svima jasno, onaj ko je posmatrao šta se dešavalo. Tako je. E, za ove koji su u lajvu, čisto da kažem da mislim da Marko Smiljić hoće samo da potvrdi da ne postoji nikakva devojka na polju i sebe opravdava kod Miće u pubu time kao ne znam šta mi se dešava, ne znam da li će mi doći devojka, time što se u posljednje vreme druži sa Tamari, sa Slađom i ovom. Devojka se neće pojaviti, reći je da se devojka naljutila, devojke nema, ili ako ima, to je neka izmišljena devojka koja mu je samo paravan. Okej, idemo dalje. Pitanje za Aleksandru Momčilović. Ko je to? Aleksandra, ugasila si se zbog Dragića, pretvorila si se u fikus, ne družiš se sa ljudima kao ranije, nisi vesela, nisi nasmejana, Miljana, molim te. A on i dalje nije zadovoljan. Ne veruje da ga voliš, iako si mu svojevremeno prešla i preko prevare. Dokle nameravaš da radiš sve onako kako samo on želi, pošto je jasno da je dečko energetski vampir? Nije istina. Ne, stvarno, to nema nikakve veze sa njim, nego jednostavno, meni je ovde dosadno, ja nemam neku želju da se družim sa ljudima. Nisu mi nešto zanimljivi, inspirativni. Pa eto. Da. Ali dobro. Ali to stvarno nema nikakve veze sa njim. Je li moguće da ti ne poželiš da popričaš sa nekim, da stekneš drugaricu nekog druga, da funkcionišeš sa kolektivom? Pričam ja sa ljudima, imam i drugaricu, ali sve mi je to nekako, ne znam. Dobro, ovdje su se našli da ne vampiruša. Dobro, nije tako delovalo. Pitanje za Makicu, idemo dalje. Ivana, ja samo sekundu. Izvoli, Ivane. Bio sam prozvan, ne verujem da sam, mislim da za sebe, da nisam energetski vampir, da je nama lijepo dok smo zajedno, da nam niko drugi nije potreban. Kad osjetimo neku potrebu, se družimo sa nekim i to kako provodimo vrijeme, kao smo danas sa Pecom, sa Necom, sa Anđelom, sa bilo kim. Ne namećemo se nikome, lijepo nam je, uživamo u našoj vezi i to je to, a taj što zamjera ili je ljubomoran, možda i neki njen bivši, ili je zaljubljen u nju, jednostavno me ne zanima i to je to. Dobro, ja kažem što se također priča i po kući, znači nije ovo gledalac. Da. Molim te, kratko da idemo dalje. To stvarno je nešto što smo svi primijetili. Evo ja prva mogu da kažem svog primjera, vas dvoje. Kao samo živite u krevetu, ti eventuo malo istreniraš, vratiš svoj krevet i uđete u emisiju. To je sve što radite. Djelujete kao da ste toksični jedan za drugo, što ne znači da jeste. Vama je sigurno lijepo, vidim da se ne svađate, da nemate te neke bespotrebe, fake rasprave, što bi mi rekli. Ali u suštini nekako ste mi samo u krevetu u emisiji kad mora da se bude, čak i tu nekad ne prisustujete. Kao da ste toksični jedan za drugo za tu vezu, ne znači da je vama loše. Ali meni djelujete kao jako toksični jedan po drugo, jer ja, brate, imam dečko, ja bih dozvolila bre da blevimo u krevetu po cijeli dan, organizovala bi se tako da ima i on svoje društvo, ja svoje društvo. I da treniramo, i da šetamo, i da jedemo, i da pravimo ovo ono. Mi smo tako na početku i funkcionisali, pa su nam ljudi zamjerali, njima nikad ne ugoditi. I sad kad smo pokušali, to jeste lijepo nam da provodimo mnogo vremena zajedno, opet ljudima ne odgovara i smeta. Mi zajedno peremo veš, jedemo, pijemo, šetamo, spavamo i mislim da je to normalno. Ona mi je po mojom mišljenju ovdje najbolji prijatelj, najbolji drug, sve u jednom. Okej, hvala. Čevoča prema koju imam emocije, to je to. Idemo dalje, ljudi, pitanje za Makicu. Gde je Maja? Maja.